Mamula je slovila kao žena od principa, humana žena, ali i žena izuzetno britkog jezika. Ponekad bi, kažu, i pretirala. Mnogi se sjećaju nekih nesporazuma sa Ismetom Alajbegovićem Šerbom. A opet, i dalje je na neki način pod velom tajne, pod prašinom nesporazum, ako ga je bilo, sa Safetom Isovićem. Iz razgovora kojeg ćemo malo kasnije čuti, može se naslutiti da je nešto tu i bilo. Safet Isović uporno čuti i nerado se prisjeća tih vremena, a Nada Mamula u jednom intervju za Smederevski radio kazala je sljedeće. Kad je Safet Isović počeo da dolazi u Beogradu, dom sindikata i to, e onda smo, on je meni jednom rekao Kvočko, on mi tako me zvao Kvočko, hajde da otpevamo nešto zajedno. Tako, Safet je sajio sa Rajlio i neke druge pesmice koje on tako predlagao da pevamo na koncertima. Pevali smo. Šta da vam kažem? Lepo smo se slagali. Mislim, glasovno. A ovo drugo, isto tako. Yes, me zvone, Sarajevo.